Ja nemam neke posebne asocijacije, sem što volim kočije i konje, znaš. Pa to me malo, volim tu malo kulturu. Dobro, šalim se malo. Ima simbolike neke, ali u svakom slučaju Beč je grad koji se mora poštovati, ima šta vidjeti. I dugo, dugo godina sam ja i počinjao u Beču, maltene, i kad god dođem, nadam se da sam dobro došao. Moj otac je bio partizan, ja kako volim reći komunista, čovjek koji je imao svoje ja i ja to jako cijenim, ako išta to sam od njega primio, nikad nije gledao šta kako. Meni su dali neki njegovi prijatelji, kumovi koji su, znate da je, nažalost, uvijek i sad mora se pomenuti da su oni bili druge vjeroispovijesti. Normalno, to u mom vokabularu i mom životu ne postoji. Ja volim sve ljude na ovom svijetu, ne da se nekom pravdam. Ne volim one koji nisu zaslužili da ih volim, ali ih ne mrzim. I moj otac je nekako je bio neko iz familije, šta ja znam, moje mame, neko je bio šerif. I oni su bili kumovi i sad daj njemu ime šerif. Tako da je to, mislim, nije to toliko ni bitno. Lijepo mi je ime u svakom slučaju. Nekad me zovu Šero, Šera, Jerane, ali Šero, mislim, ono, Šera, Šero, Šero, mislim, ma nek me zovu kako god hoće, šta mene vrijeme. Konzerva, ako znaš šta je konzerva, od paštete, od gulaša, to izbušim gore, ono, i to je to. Mislim da sam od moje mame, bez obzira što ona nikad se nije bavila pjevanjem, moj otac je bio oficir, to mnogi ljudi znaju, koji žele da znaju, i on je harmoniku svirao onako, za svoju dušu, pošto u ta vremena su bili pjevači, nažalost, koji nema više, koji su značili u muzici nešto, to je Sevdalinka kad je u pitanju, i pošto je moj otac tako mijenio te neke gradove i tako dalje, i on je dosta u Sarajevu proveo kao oficir i družio se sa pjevačima koji, eto, prvenstveno nekako mu je Zajim bio najbliži, zato što je Zajim Mamović tu negdje iz Mrkonjić grada i oni su svirali zajedno harmoniku i tako, eto, možda tu nešto, ali sudbina je tako da sam ja htio da budem to što jesam. Može se dosta usavršiti, može, ja još uvijek, evo, ja svim mojim nekim ljudima koji su mi dragi, pa kad žele nešto da čuju od mene, što je možda interesantno, ja pokušavam uvijek da nešto naučim novo. Nažalost, i godine su stigle, ali ja, da me ne bi sad neko pogrešno shvatio, nikad nisam bolje pjevao nego sad što pjevam. Šta je to, koja je to genetika, ja ne znam. Sad, u zadnje vrijeme, moram priznati, Sin mi je ovako emotivna pjesma i to je onako nešto što mnogi ljudi suosjećaju se sa mnom. Nema veze ko imao, da li imao sina, kćerku, dijete je dijete. Bitno je da ne mrzim. To je najbitnije. Da volim, pak ja imam godina dovoljno, ali ja sam, stvarno znaju sve moje kolege, ja nemam ni sa kim nijedan problem i nisam možda nikad ni imao. Možda su bile neke dezinformacije kod nekih, pa, znaš, iako je to jako pogrešno, kad neko čuje nešto, kao čuo sam nešto, i onda to shvatiš kao da je to tako, nije to tako, uvijek moraš da čuješ od onoga, od koga, face to face, znači, normalno, ja nisam osoba ta koja volim, ne dam na sebe svakako, to svi znaju, ja sam to što jesam, ali svi su mi na neki način dragi, svi se borimo na svoj način. Volim Šabanove, to se zna, pošto sad ovi mladi vole i oponašaju mene, kao i svakako Šabana, pa to ja se trudim da imam dobre pjesme u zadnje vrijeme, tako da mislim da imam šta da pjevam. Znaš kako, nezahvalno je pričati o ljudima koji, ne znam, da li oni zaslužuju da ja pričam o njima, a mnogima sam pomogao. Znaš, evo ja sam konkretno Nikola Jedinović pomogao i on se na sva usta hvalio te ovo, te ono, pa snimio je sve moje kavere, nije mene u stvari ni pitao. Ali eto, ja uvijek njemu kažem, zaslužio se zato što si dobar pjevač. I neka se snimio, ali mora se to ipak poštovati. Ja sam imao neko, i dan danas, čovjeka kojega nema, mnogi mojih kolega, mnogih, ali čovjeka kojega sam ja cijenio i najviše volio Šabana,
ja to poštujem. Njega nema, ali poštujem ga i cijenim svaku njegovu riječ koju mi je rekao u životu. Na estradi nema ovaj prijatelja. Kogod kaže da ima nešto, Boga mi nema posebno. Nema ni neke posebno mržnje, ali ljubomora postoji. Jer šta ja znam, mislim, ja se družim sa ljudima koji nemaju veze sa muzikom. Ne zato što bih ja trebao da njih pridobijem, nego jednostavno tako se to desi, normalno da slušaju oni. Ima ljudi koji ne, i nisu za mene znali, nisu čuli za mene, i što ja nemam kompleks uopšte. Ali s tim možda ljudima sam ono, opušteniji, ne pričamo o mom poslu, ni ja o njihovom i tako dalje. Ali ja imam neku moju uzrečicu koja često je upotrebljavam. Ne volim te, ali jako je bitno da te ne mrzim. Ja ne znam da mrzim. I da ja sad nešto kažem, joj, volim te. Zna se koga ja volim i ko mi je, zbog koga sve ovo radim. Mislim da sam ja dobar otac koji, zahvaljujući moje supruzi, dragom Bogu i moje supruzi, pa se sve to desilo tako, ja ne mogu se, što kažu stari ljudi, ne mogu se Bogu nazahvaljivati u kakvoj sam ja situaciji. Znači, sve mi je onako kako nisam ni sanjao da će biti. Pazim, ne treniram, malo volim neke aktivnosti, one džetskije, šta ja znam, jezero, more, kvadove i tako dalje, to, ali da nešto treniram i to, ja sam neke čudne građe, bio kosac kad sam malo bio, molio kosati i tako dalje, da jako ponosno to pričam. Dobar bio inspektor ovako, znaš, u nekim velikim državama, tako ja volim ljude da čitam, znaš, tako da ne moraš mi pričati, ja skeniram za čas. Ja sam sretan zato sve ovo što sam rekao do sada i nemam ja ovaj, u sebi ni jedne sekunde razmišljanja o nekim negativnim stvarima, znaš, to je pogrešno, ja uvijek volim neku pozitivu i zato ja, šta ja znam, funkcionišem kako treba. Veliki pozdrav za sve gledaoce i u Planeta od Šerifa Konjevića. Ljubim vas.